Naravno, pre svega pozdraviću sve vas u ime Ministarstva kulture i informisanja, s jedne strane, a s druge strane i u svoje lično ime kao državni sekretar za informisanje. Okolnosti u kojima se danas obraćam nisu uobičajene, što je nevažno u odnosu na lepu činjenicu da smo opet svi zajedno ovde na prolećnom zasedanju Udruženja RAF Srbije online prvi put u svetu, uprkos nedaćama koja je zadesila svet, ali i Republiku Srbiju. Dozvolite mi zato da u ovom prilikom porodicama preminulih usled opake koronavirusa izrazim svoje saosećanje tuge i ujedno najdublje, uputim najdublje saučešće. Dragi prijatelji, ovaj susret doživljavam kao jedno sasvim novo iskustvo u kontaktu sa članovima Udruženja RAF Srbije, koje doživljavam kao prijatelje i složnu porodicu kojoj niko, kao što smo mogli da vidimo iz majinog uvodnog dela, može da stane na put. Niko radio stanicama ne može da stane na put. Ni marketinške agencije, ni bilo koje agencije koje je Maja pomenula. Porodična sloga i ljubav je privilegija božanskog raja, pre čijim vratima ćemo svi jednom se naći u nadi da će nam se ona otvoriti. Ovo nije moj citat, već velikog irskog dramskog pisca Georgea Bernarda Shawa, koga ću zauvek ceniti i poštovati zato što se divio srpskoj ćirilici, smatrajući je najsavršenijim pismom na našoj planeti. Podsećam da je veliki Bernard Shaw u svojoj zaostavštini ostavio pozamašnu svotu novca onom Englezu koji izvrši sličnu našem Vuku Stefanoviću Karadžiću reformu engleske abecede. Zanimljivo, do danas ta svota je još uvek netaknuta. Poštovane koleginice i kolege, ovoga puta, a ono što je danas važno za sve članove vašeg udruženja, predstavlja je izvesno jedno retoričko pitanje. Kako i kojim putem dalje posle svega što nam je učinila ova pandemija? Mislim da je to ključno pitanje ovog zasedanja udruženja RAF Srbije. Za mene nema opet nikakve sumnje da radio stanice u odgovoru na ovo pitanje mogu i trebaju da odigraju ključnu ulogu. Kada sam malo pre rekao šta i kako dalje, mislio sam na čitavu zemlju. Kao najrasprostraneniji i najbrži mediji, radio može da odigra ključnu ulogu u informisanju kao i do sada, pogotovo što ih vode razumni kreatori čiji talenat nikad nije dolazio u pitanje. U tome, kao i do sada, Republika Srbija kao država i njeno Ministarstvo kulture i informisanja pružit će punu podršku i nesebičnu pomoć svim radiostanicama u Srbiji. Plan, organizacija i realizacija biće deo strategije koja će se primeniti u buduće i sprovesti na način za koji se budemo opredelili. Kada su pojedini domaći mediji tokom ovog virusa posustali ili povremeno čak i zatajili, zahtevali i tražili, zakerali i pritiskali, radio je tiho i mirno pokazao svoju vitalnost i opravdanost postojanja. U ovom momentu je važno da radio stanice u Srbiji ostanu na toj visini ostvarenih ciljeva, a pritom nastave da deluju složno i solidarno, što je inače Udruženje RAF Srbije kao vaša matična asocijacija više puta i dokazala. Dragi poštovani članovi Udruženja RAF Srbije, namera mi je sasvim iskrena bila da vam na kraju ovog obraćanja kažem nešto više i o raspisanim konkursima za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskog sadržaja za radio u 2020. godini.
Kao što mi je verovatno poznato, rad komisija za taj konkurs je, zajedno sa još 7 konkursa, priveden kraju u celosti. Očekujemo da ćemo odmah po prestanku vanrednog stanja u zemlji i odobrenja Ministarstva financije objaviti na našem sajtu rezultate i tada raspodeliti sredstvo u ukupnom iznosu od 30 miliona dinara. Potrebno je malo strpljenje, potrebno je svi da naravno poštujemo pre svega mere vlade Srbije, a novac će da dođe, kako ja tu umem da kažem, kao što će i otići. Znam i svestan sam koliko mnogi željno i čekuju ta sredstva koja bi im omogućila da sadržajno obogate svoje programe. Što se mene lično tiče, nastojeću da sve što je u moj mogući, da je sve što je u mojoj moći bude urađeno kako treba, pa i kada su ova sredstva u pitanju. Slično prethodnim godinama, najbolji projekti će dobiti novac, a nažalost neki manje dobri neće. Da ima više para, verujem da bi svi na neki način bili sufinansirani i da bi svima bilo lakše, ali stvarnost i realnost je drugačija. Uz moj lični stav, koji sam nedavno izrekao, bez državne pomoći mediji u Srbiji će teško preživeti, nažalost. Na samom kraju, želim još jednom da vas pozdravim, poželim uspešan i plodonosan rad, baš kao što je to bilo i na prethodnim zasedanjima Udruženja Rama Srbije. U to ime, živjeli srećno, zahvaljujem što ste me saslušali i poštujmo sve ono, sve one mere koje nam vlada Srbije gotovo u dnevno šalje, jer na taj način ćemo najbrže, brže od svih drugih u Evropi, izaći iz ovog problema za koji ja lično mislim da se Srbija najbolje u svetu nosi sa njim. Hvala vam još jednom što ste me saslušali.